Pa si dobro, gdje je ovako? Miloš, evo pali tu lampu, molim, slabo se vidite nešto. Bro. Evo odmah. Pa što ima bre, kosić bre, brate moj? Nema te, brate. Kako si živ, brate, hvala Bogu. Yes. Šta ima na ovo? Dobro. Pa gdje si ti, čovječ? 3 mjeseca, dosta mi šao tu. Bio sam za Šarljuji, ono. I knjeg ovako sam pričao, nešto sam seo, nešto tako. Nešto sam pričao. Ono je Šarljuji. Znam što si pričao. Pa mjesec je, sam mislim, nedelju. Šta nedelju? Pa ti nisi bio odmre, čovječe. Aj se te meni objasni. 3 mjeseca. 3 mjeseca, ja sam mislio 7 nedelju tako nešto. Dvaj nešto. Sedam tako. Pa gdje si bio vrti Hose, bro, i 2 mjeseca? Novi Beograd, kada je kolegi, onaj Šarljuji, onaj što je kolegi. Pa što si tamo radio? Pa tako, čovjek da malo sam duval i imao neki pick-ups. Ja dostaviš i onda. I njega, kad nema, neće da mi da. Treba para, ko će da kupim, ali nisam imao para. Jer se traži policija, jebote život. E mi rekao, ono, kako zove. Ko ti rekao? Ne znam kako se... Znaš da ti traži Murije, brate? Bilo Murije 2-3 puta tražila to. Ali bit ću u kući sad, ali neću više. Ako dođe onak sam kući. Mora da se javiš. Jeste, kuću sam, neću više tamo da idem. Dostavaš. Kako se kaže. Jeste glupo. Živio. Baš mi je drago da te vidim, majke. Dugo ga nisam vidio, 2 mjeseca. Svi pitaju za njega. Ti si, brate, odjednom samo si nesto. Da. Kako je krenulo bolje vreme, ti si... Neću više, će dosta, 3 mjeseca, koliko... Ali što si otišao ti, šta je to, šta je... Čemu pa išao sam ovako. Što si otišao? Išao sam, vidim moj kum nešto, to ne Šarljuji. Dobro. Da bi bio nešto, i da bi imao ono na moj nešto, ali doću i to je da bi na dostato, da bi išao iz kuće. Što ne na kuću, dobro sam. Svi smo se zabrinuli za tebe, čak i fanovi. Pitali su da li sam te ja otero. Ja sam zaboravio tada u toj emisiji da kažem ko je tebe u stvari otero. Pa ko te otero iz Kacijelja? Ajde kaže, ti si sad živi svedok, eto ti si tu. I javno eto... Ne kao Miloša kaže, što si ti otišao iz Kacijelja, Hose? Pa išao sam, ne znam, zbog vremena nešto, nije mi bio nešto. Ja sam razmislio nešto, neki nedelju da bi idem tamo. Kod Šalua? Da, u Novi Beograd. Tako na moj pamet. I onda da bi se vraćam za kući. A osim toga, to je to. Kad ja sam bio na poslu, gdje je već na terenu, bio si sa nekim tamo, u Kacijenti. Da li te on maltretirao i otak? Nije. Nije? Ne. Ja sam čuo drugačije. Inače, sad si ovako radio ovih 2 mjeseca? Tako sam... Sam tamo za moj kolijeg nešto pričao, nešto ovako... I onda malo ovako po robu nešto mogu da nađem, ali... Ponekad ovako da jedem nešto... E, Rimane, slabo? Slabo, ali ponekad jeste. Sad... Jesi shvatio da mora da se radi, brate? Da ne može da govoriš na ulici po cijel dan? Hoću, ako me kažeš, ja ću doći onda za sutra, ako možem. Pa gdje će da spavaš? Pa, kod... Ako ne me primaš, onda kući, što ću? Pa spavaj tu, Miloše, ako ti smeta? Da. Ili ima za njega krevet? Ne, on nikad nije smeta. Ja ću za poslu onda... Hvala za to, onda... I da se okupa tamo. Ja bi, ako ima nešto na poslu, me kažeš... Pa ima posla, ko će da radiš, je vidiš. Spremit ćemo nešto na brzinu, da klopamo. Nisam ni ja bio cijel dan kuće, radio sam. Hvala vam onda za to, jesu? Neću više ići, dosta više. Žive, brate. Što mi nedostaje, ne? Ja ga dugo nisam vidio. Ja i on se nikad nismo posvađali. Ja i ti se nikad nismo posvađali. S kime sam svađao? Samo s Avduljom. Ne, a što je Avdulj ga napadao? Sa Darkom. Avdulj i Darko ga napadao, da. A biće dobro, kako se kaže. Jesi možda vidio Avdulja na ulici? Nisi ga sreo? Nisam, bi ga vidio, ali nisam. Ajde, pitaju fanovi kad te svetu na ulici. Gdje je Avdulj? Pitaju te, da? A tebi što kažeš, što te nema tamo, što ne dolaziš, ti kažu to isto. Jeste, ali dosta više. Ja sam mi hvala rekao, nek ponekad mi dao neki pare, da se vraćam kući. Evo malo isperi grlo. Rekao sam hvala za to, dobro mene. Peri grlo. E, ja sam imao. Posla. Brate, lapušiš, kad si pre već cigare sjebao, čovječ? Ne. Nisam jedan.
Cepa, cepa, Hosić, samo leši sisu. Nek je živ i zdrav. Znači, Hosa, opometio si se, a? Kad je šišanje, da organizujemo. Pa novi imidž, pa nova farba. Pa hoću kosu ovako, da bi rasle kosu. A ja, kosu sad će vruće, što da, kraće, to bolje. Jer ti puštaju pesmu na tvoji fanovi, Donkey for the Good, šta kažu za pesmu, je dobra? Hvala vam za dobro. Jest. A tebi se ne sviđa taj muzik, ništa? Ne. Što? Ja dva, tri puta neko, čuo sam i na auto neko moj muzik. Slušaj, a tebi se ne sviđa to? Jes, ne. Mogu je dobro, što? Ne, dobro. A dobra ti je pesma, što ti se ne sviđa? Jes. Je to što nije jasno. Znači, tvoja je pesma van vremenski hit letni, čovječe. Ja ne mogu shvatiti da mi se to ne sviđa. Meni se sviđa. Dobro. Baš je dobar ritam, ide gas, piči. Buf. A i tvoja mi se sviđa. A dobro, to je nešto drugo, to je... Njegovo je baš full. Znači, opet si na Hacijendi. Da, ali neću više. Samo neću više ići, dosta mi o tom povijek. Slušaj, brate, ovako. Ako hoće da me poslušaš nešto, jednom u životu, makar da me poslušaš. Da ne budeš tvrdoglav, da ne teraš svoje ideje. Mi smo tamo kod tebe krenuli da radimo na tvoju kuću. Sećaš se, da smo je skoro završili. Jel se sećaš? Se radili nešto? Pa nismo, kako, jesi ti bio tu? Nisi bio tu, brate, kako? Ne, ja sam tu. Sam tu više, dosta više za tamo. Vidi, ti možeš da budeš tu, nije problem. Slobodno spavaj, kupaj se, ne interesujem, radi šta hoćeš. Dosta. Ako budeš teo, tamo kod tebe da ti završimo onu kuću, da imaš gdje da živiš, čoveče. Hvala vam za tom dobro. Da mi se sve... Pa nije hvala, mora se radi to, brate. Ne da te ja Juri pogledam. Neću više da idem tamo. Moramo da radimo sve. Mora se radi, brate. Popremo te. Ti nemaš gdje da spavaš. Pojde kuću. Hvala vam za tom. Makar imaš ti, sutra dan jebi ga ako te Hacijende zatvori se ili nešto, ne znam, da, imaš gdje da spavaš, čoveč, imaš tamo kuću tvoju, da. Možda spavaš, imaš WC, sve, što da se sredi. Jesi prodao ne špore tamo, nisi? Ne. E, dobro. Nisi ga prodao? Ne, nisam. Čudo. Sam budao, ne. Svaka čas. Tako da čuvaš stvar, da imaš. To bi bio, ali to... Biće dobro. Pa vidjet ćemo jebi ga, da će da slušaš. Ne, slušaj. Jesi glada? Jeste. Sad ćemo da kupimo, hvala. Pozdravim neka, još imaš, izvijem. Hoće da pozdraviš fanove? A izvini ti, ako hoćeš snimaj. Pa ne, pa ti imaš tvoje fan, imaš grupu ljudi koje tebe voli, brate. Ti ako hoćeš... Malo. Ima, ti ako hoćeš... Dosta ima. Ako hoćeš, ti pozdravi, brate. A pozdrav svi moji fanove, tako narodima koji ne me znaju. Pozdrav Armando. Tako da ko zna da imat ću neki muzik. Danki Channelu, hvala vam za dobro. Znaš što hoću te pitam, brate? Jer ti znaš kako ide tvoja pesma, kako počinje? A ono muzik, je? Da. Ne znam, još neki muzik nešto. Hvala za dobro kako ide to muzik. Hvala za dobro. Samo to znaš. Znači, ako hoćeš neki muzik da... Ali znaš šta, slušaj ovo, mnogi ljude zanima kad sam te ja, sećaš se kad sam te ja vodio u studio, kad smo ajde tišli, sećaš se? Jeste. Jesmo dugo vremena bili u studiju. Jeste. Ti nisi mogao da savladaš te reči. Pa bi pel, jeste, nešto. 8 sati je u mene maltretirao, brate. 8 sati. Kaže oni, kako nisi snimio, šta da snimim 8 sati, da snimam, ne mogu da čovječe se saberem psihički, brate. Pa tako bilo, sećaš se? Kupa to košta u studiju sam. Da ne pričamo pesmu. Hvala vam, dobro. Ali isplatilo se. Pa brate, ja ti kažem, teško, i nije. Teško, ali dobro. Ali je dobra. Dobra pesma, znači. Ja sam mislio da će to biti letni hit, ali... Ljudi su slabo se vozili, brate. Slabo, dobra pesma, stvarno dobra pesma. Da pogledam danas kad se snima sve, druže. Jest. E, bomba. Jest. Ali biće, jednog leta biće hit. Kako je to šminka vas? To šminkaš ti, brate moj? A? Ne. Nego? To je maskara. Je to maskara? Šta je to? To je maskara. Maskara. Udala me da se... Plakala do zore, maskara. Oči ti govore. Hose, brate, jer i dalje si Hose ili da te zovem Hosić, ko što te zove? Kako me hoće? Znači, mogu te zovem Hosić, nije problem. Jeste, dobro. Ljubite, brate, onda si Hosić. Hosić. Hvala vam za dobro, pravi je zelo.
Ne mogu znaš, da meni. Kao znaš, biće neki muzik na studiju. E se sećaš, ić biće u studiju. E se sećaš kad si otišao, koji je bio dan? Imeno dva mjeseca, sigurno, ima dva mjeseca. Ima i viš... Njegova pet? Ne, kad je otišao iz Hacijende. Pa ima. Ima dva mjeseca. Ima. Pa nada je tu za dva mjeseca. Tvoje keve tu dva mjeseca. Jo, brate moj. Ludnice, znaš ko je to sve? Tu mu je keva njegova, debela ona, znaš? E, znaš ti Nadu? Tvoje maj, jesi, kako ne znam. Znaš Nadu? Ima ja moj krevet, ima ja moj krevet još. Ima, tu je krevet, još se kiri se. Hvala moj da sam dobro. Imaš da se kupaš, imaš tamo gaće, sve. Ne znam samo da li Miloš, pošto je Miloš domaćin. Ja mislim da ima toalet papira za šampon, ne znam da li ima to. Ima šampon i toalet papir. Toalet papir. Imam ja onu moju sapu, imam ja ovi sapu. Šta imaš? Ništa imaš u stvari, mogu pogledati. Moj čebu imam. Ajde vidimo tu šta imamo sve. I čebe nosiš? Da bi imam, pa dobro, da bi imam. Bože me sad. To sam imao, evo. To mora se opere odmah u mašinu. Čebu. To da te ubacimo u mašinu. Čebe, pa gdje spavao? Spavao sam u ulici. Jeste, sam neki robo da bi imam i do je to, neće više ići. A gaći? Ne, gaći ne. A gdje si spavao u ulici? I možda mu daš neke motove nešto, bro, tamo? Imam. Ako ima, imam, pa im gaća me vele dobro. Odvojao sam. A čekaj da te pitam, gdje si ti spavao ošli dva mjeseca? Pa rekao sam sad gdje. Ispod mosta, gdje? Jesi, kako lik, znaš, a lju, i on imao svoj mjesto, on je išao ponekad. A čekaj, brate, taj Šur, on tebi dečko, brate, šta ti on? Kolijeg, on nema, on priča nemački. Kolega ti je ona? A i rekao sam, ne se više iće. Ako hoćeš da doće, sam je rekao, ali neće. Viću, razmislam je, rekao. Ona je šarul. A ti si tijelo dođeš još odavno ovdje? Nije, ja sam tijelo njega, ako hoće. A, tijelo njega da dovedu. Jesam. Ne, znam nego, ali ti si razmišljao već da dođeš odavno ovdje, već ti je bilo muka tamo da živiš i to. Ne, ja sam tijelo tako na moj još neki nedelju i onda da dođem. Znači, ti si ovdje sad na odmoru tako, došli na odmoru ovdje. Jesam, tako. Šta da kažem, hvala vam za dobro. Tako to na moj, jesam, neki ne bi onda da dođem za kući. E te zvao možda Baltazar? Znaš ko je Baltazar? On je visoki ored, a? Pa znaš. A dolazi je Balti, sećaš on je visoki ored. Što muca, što trokira. Naš član. Pa vidim, ovako. Kako ne znaš Baltija je. Što? Da kažem mu sliku, što je sliku. Baltija, sad jeste, a on, jeste. E te zvao? Nema više telefon. E si ga prodao, a? Pa ne, izgubio sam, nisam mi prodao. Neću da laš, ne izgubio da si ga prodao. Nisam, ja ovako hendi nosam, izgubio sam, ali znači. Imam neki Samsung, samo jednu hendi karticu. Ali ako nabavim, pari onda ću da kupim. Koliko? 500 dinara, 200. Šta, kartica? Kartica kupit ću. Aha, tako. Neki Samsung imam. Ali dobro, hendi je. A čekaj, znači policija te nije zaustavila ovih mjeseci, ništa? Nulici da te zustavi, da te legitimiše i to. Jeste. Slušaj, brate moje, može ovako, ja ne radim sutra, radim preko sutra, ti ćeš biti ovdje, tako? Da. Kad ja dođem preko sutra, idemo, ja te vodim u sud da si tamo javiš, brate. Da ti oni odrede, da ti oni, da dobiješ uslovu i da te da ne puste potrebno i ćemo da ne jebeš. Hvala mu on bi rekao za to. Razumeš? Hvala mu on za to. Da, jesi, tu sam. Da te odvedem, brate, da završiš to. Ovako, ti si budala, razumeš, imate poklupe. To je zajebancija. Hvala mu on za to. Pa vam za dobu. Ništa, dajmo na Hacijenu da ga smestimo, Miloše. Hoćemo li, brate? Hoćemo. Ja pijem pivo sad. Ajde da ga smestimo, Kosića, na Hacijendu. Ajmo. U planine. Jer tamo. Nema zime, oj da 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 da, oj da da da. Oj da da, dojdu, daj. Gdje si kopiš tima, sine? Gdje si koče? Hoće s nama, ajde. Ajde vamo. Čeka mi tamo. Što je pao mrakčina, brate, šta je ovo, bre? Što ima kod tebe, sine? Ha? Sada su fucu tako, ko Lijaner izgledaš neki. Osana si bio juče, pogledaj šta je pao. Si bio na fuci, ja? Da si juče bio... Jesi zabio neki go? Jesi uspio zabit? Da je juče bio, imali smo goste. Koji mrak, brate, šta je o Miloše, mrakovi neki, šta se dešava ovo, brate? Pa mraku nema. To je šta je flaša, flaše pokupi, ljubite brat, brate. To je juče bio koncert. Panovi došli. E, Nada spava, nemoj da probudimo gospođu Nadi. Nada nije to, ona je navali. Nada navali? Na uzuci. Kad je otišla, brate?
preključa. Uuu, brata, si se spasio. A si se spasio, rođeni. Pa ti nisi znao, pa da. Ne, brate. Nismo ni pričali o tome, da. Šta je ovdje, brate? Vnagoa? Nije, nije to... Salama. Brate, mora da mi nešto kaješ. Otvori pozor, znači, pacit ću peglu momentalno, molim te. Evo. Uf. Nisam ni ulazio, došao s posla kod tebe. Vidim. Jo, ne dišem, znači, ne dišem. Evo ti imam pun pic, ne daj Bože. Na, e, znači, slušaj, kuću ste upropastili, znači, totalno ste razjebali. Ja i Emi ćemo sutra da krećemo. Slušaj, teo sam da te pitam nešto, da li je istina, čuo sam od tvog kuma, da si jeo, brate, salamu za kerove, to je istina? Pre neki dan, prekjuče. Nisam. Nisi jeo hranu za džukele? Ne. Ne, nego sam ja njemu pričao priču iz vojske. A, znači, jeo si u vojsci? Imao je tamo, kako se zove, kerovoć, ali tako. I on, brate, cepa tu salam. To je bilo konzerva. Kaže da probaš ovo Miloše najbolje. Rekao, daj bre, gdje to da probam? Međutim, kad sam ja to probao, duša mi. To, a klasa, meso. Znaš, znači, full, a? Za vojnike, za... Ti znaš da jedan pas, ne de Bože. On menja sedam bre ovih nas. Pa da. Pa pametnije džukela nego ti. Ne sme... Slušaj ovako, gdje ćeš ti da ugostiš gospodina Hosića? On može dok Nada ne dođe da hoćeš tu na Nadinom krevetu? Da, može. Dok Nada ne dođe. Jer ima nešto Nada je ponela što je odvojila sa ono njeno što skupila. Jeste, vidiš da... Nema se... ništa. Dane će tamo gdje je spavo, ja tamo... A Dane ne, nema ga, gdje on? Doći će, sad će da dođe. Je te zvao? Jeste. A ako Nada dođe, doći će, hvala Bogu, mislim. Imamo i tamo krevet, Hose. On je tamo. Ima meso. Kopi, što ima kod tebe, burazeru, moj dobri? Imate dugo. Šta se radi, se šmuca po kraju? Koliko nisi vidio Hosića, dugo? Imaš da ga pitaš nešto, pošto ga dugo nisi vidio? Pa pitaj ga što si... Pitao sam. Šta si ga pitao? Hoćeš kafu, Miloš? Stvarno ste, Miloš, upropastili ste ovu gajbu, brate, totalno. Kafu, jes? Ja sam ovdje najgledan, brate. Pa ne kažem sad da si ti, ali brate, generalno, kogod je bio ovdje prošao kroz ovu kuću, brate, isti kurac je sve ovo... A, znam. Uništeno, totalno. Mora krčimo, brate, opet. Moramo. Ništa, brate, spesite tu Hosića, skuvajte kafu, idemo ja gore. Nisi popio pivo, nisi? Nisam. Ostalo ti gore, ja? Vratit ću. Ništa, Hosić, ajde pozdravimo fanove i vidimo s u sljedećem klipu. Pozdrav, svi fanove, molim. Ti si se vratio? Ja sam se vratio. Bićeš jače nego ikad. I Emin se vratio, dođe Emine. Pozdrav Stefan. Pozdrav Stefanove, vidimo se u sljedećem klipu.